Ćao sa Vike, danas sam tu za vas sa novim videom i kao što vidite nalazimo se u malo drugačijem okruženju. Nešto sam razmišljala da promenim pozadinu, ona mi je poprilično dosadila, tako da je ovo sad neko prvo rješenje. I recite mi kako vam se čini svojim palmama, pošto oni inače ovdje na terasi tu stoje, pa da li da ih pomerim, da li vam se iđa smeta, kako god. Uglavnom, za nekoliko dana idem na jedan mali odmor, idem u vikendicu, tamo planiram da vam snimam i vlogove i dosta videa i pošto mi je mnogo bolje svetlo tamo, to je pretpostavljam da će biti bolje, tako da svašta sam vam nešto isplanirala, ali to ćete sve gledati kada se ja budem vratila s obzirom da tamo baš neću moći da uploadujem videe, ali mogu da snimam, tako da to nije problem. Uglavnom danas sam tu da vam pokažem koje sam to sačice pokupovala u DM-u i Rodi. Nije nešto toliko zanimljivo, ali rekao je to čisto da vidite koji su to novi proizvodi kod mene i neke prve utiske možda da čujete za ono što sam isprobala, tako da krenut ću odmah jer onako ima poprilične stvari. Prvo što sam uzela to su ove Cotonet tuferi, ovako izgledaju. Ja se sad nadam da će oni biti Kimex 120, prvo veliko pakovanje koje sam našla sam i uzela. Da ne spuštam proizvod dalje ovako. Idemo dalje. Sljedeće su ove velike Baby Sensitive maramice Lumpy. Ovako izgledaju. Nikad nisam ni čula za njih, niti videla. Bilo je tri vrste. Ove su kao za osjetljivu kožu. Mnogo lepo mirišu. Baš su onako nježne. Dosta su velike maramice same po sebi i dosta su onako natopljene, tako da mi deluje baš fino. Ima ih 80 komada i bile su nešto baš povoljne. 120 dinara otprilike, tako nešto mi je bila cijena. Čujete lupanje, to ja bacam sad ovdje dole sve što stigne. Sljedeće što sam uzela to je ova Titania Nail Care, odnosno turpija. Izgleda ovako, ova zakrivljena Titania turpija meni je najbolja turpija koju sam ja do sada probala. Pominjala sam je i u mojim favoritima, imala sam je prije, ali sam je potrošila. Fenomenalna je, dovoljno jaka, nije opet previše gruba, najbolje istupijam nokte s njom i ovaj ovalni oblik mi baš odgovara, tako da sam jako, jako zadovoljna ovaj sa njom, pa sam ju uzela ponovo jer sam onu staru bacila. Zatim sam uzela Cosili Baby ulje, ovo roze za devojčice. Naime, ja, ako me pratite, znate da jako volim da koristim ulja. Kokosovo i Johnsonovo ulje sam do sada najviše koristila, ja sam htjela malo da promenim, tako da sam uzela ovo Cosili, to jedino još ulje. To baby koje sam uspjela ovdje da nađem, miris me podsjeća na djetinjstvo. Baš onaj Cosili miris, ima 200 ml i ovo Cosili ulje je znatno jeftinije od onog Johnsonovog, tako da rekao, mijenjat ću ta dva. Htjela sam da uzmem Mixin ulje, ali nisam vidjela da ima Mixino baby ulje, možda u Rodi jednostavno nema, pogledat ću u Lilu ili Demo. Zatim sam uzela ovaj Dove Go Fresh Desodorans, ovaj je sa narom i limunovom travom, ovako izgleda. Dove Desodorans je, kao što vjerovatno već znate, obožavam ove roll-on, samo njih i koristim. Ovo je onako voćkast i podsjeća me na jedan parfem koji imam, to jest koji imam baš dugo, koristila sam u srednjoj školi, sad ga ne koristim, have fun. Baš me podsjeća na taj parfem, nekako mi isti miris, tako da ako znate kako miriš taj parfem, ovako vam miriš i ovaj desodorans. Tu sam. Zatim, ova stvarčica mi je stigla sa AliExpressa. U pitanju je četkica za nanošenje maske za lice. Izgleda ovako. Stvarno mislim da mi je nešto ovako trebalo u životu jer me smara me prosto da mažem masku za lice prstima i uvijek se i umažem i zavisi kakve mi teksture i nekako, ne znam, ne mislim da je toliko higijenski da vi sad to prstima razmazujete i tako to. Tako da sam uzela ovu četkicu. Ona je bila možda 0,30 centi, otprilike baš je nešto presmešno bila i stigla mi je u roku od nedelju dana. Bi free shipping, ako uspijem da nađem link, ostavit ću vam ispod ovog videa ako vam ovako nešto treba. Zatim sam uzela ovaj FA gel za tuširanje. Ovo je sa ekstraktom kokosa, kao kokosova voda, odnosno coconut water. Izgleda ovako, mnogo lepo miriše, znate li, obožem miris kokosa. Ovo je kokos, ali onako osvežavajući. Dosta pravi letnji nekako miris i mislim da mi je odlično sad došao za ovu priliku. I ne znam, sviđa mi se ovo ovako plavo, zelenkasta boja, baš je lep. Mnogo lepo miriše. Zatim sam uzela ovaj Nivea Refreshing Wash Gel, odnosno gel za čišćenje lica. Ovo je za normalnu i kombinovanu kožu sa vitaminom E i Hydra EQ.
Valjda. Ovako izgleda. Potrošila sam one moji, ona moja dva gela za, odnosno, jedno je gel, jedno je kao gel peeling, za čišćenje lica. Ja sam koristila onaj za masnu kožu zeleni i onaj za osjetljivu kožu rozi. I onda sam odlučila da probam i ovaj. Pominjala sam onom videu o nezi mog lica kad sam išla na pregled. To je bio Nivein pregled, odnosno Nivea je sponzorisala, ajde da kažem, taj pregled kože. I tad mi je ta žena koja je dermatolog preporučila da probam u njihovu plavu liniju za normalnu dokombinovanu kožu koja je moja takva i rekla da misli da bi mi to više odgovaralo, tako da kad sam ono potrošila, odlučila sam ovaj da probam. Miris je onako Nivea neki miris sa nečim malo osvežavajućim. Meni, probala sam ga, jako lepo čisti lice i za sad mi se baš dopada, ali vidjet ću da li mi je vremenom bolji od ona dva. Uglavnom baš volim ove Nivea gelove za čišćenje lica. Ovaj nema ništa, ovaj je samo gel, dakle nema peeling kao što ima i zeleni i zeleni rozi. Zatim sam uzela ove Refresh Woman Care maramice za čišćenje lica, odnosno skidanje šminke. Izgledaju ovako. Ove su bile onako dosta pristupačne, ne sjećam im se cijena, ali ispod 100 dinara sigurno, ima ih 20. Uzela sam neko je to čisto za put da imam, pošto ja nešto mnogo ne volim da skidam šminku maramicama, preko je to čisto, mislim naći da noć imam neko veće pakovanje. Miris je onako kao neki, ne znam, baš kao neki kozmetički proizvod, nije tipičan miris vlažnih maramica. Dosta su debele, sinoć sam ih isprobala. Dosta su debele i onako natopljene, jako lepo skidaju šminku i skroz mi skinula maskara, što sam se baš oduševila, ali vidjet ću još kakve će biti vremenom, da li je kroz cijelo pakovanje su tako dobri ili to bila samo ta prva. Zatim sam uzela ovaj Balain kao porodični šampon sa ananasom i šta je ovo? Ananas i grib, mislim da je. Ovako izgleda, ogroman je. Ima 500 ml. Razlog zbog kojeg sam uzela ovaj šampon jeste zato što sam htjela da malo odmorim kosu od svih jačih šampona koje sam do sada koristila za oštićenu farbanu kosu i tako dalje. Htjela sam malo da napravim predah i da uzmem nešto laganije, tako da mi je ovo izgledalo kao dobra opcija. Jako lepo miriš, onako je osvežavajuć miris i ima pola litra, što je meni odlično, ali obožavam da uzimam tako gelove za tuširanje, šampone, kreme, sve to tako u velikim pakovanjima, ali sam onda neko vrijeme mirna. Tako da ovaj šampon mi deluje da će biti super. I naravno uzela sam Balea kremu za depilaciju ovoj ruku, mislim ja je koristim za depilaciju ruku. Ja sam je, isprobala sam je čak i na licu, to vam mislim nisam rekla i super mi, a meni je jako osjetljiva koža, tako da mi je ovo odlična opcija. Koristila sam sad neku drugu, pa rekao ajde da se vratim opet na ovu Balenu, nekako mi ona najduže traje. I za kraj jedini proizvod koji je ovako nešto kao dekorativna kozmetika, odnosno lakić. U pitanju je Essie Lac Union C Medicin Avehu. Ako sam ja to dobro izgovarjala, sad ću... Ovako, nadam se da vidite naziv laka. Jedna onako Barbie roze nijansa, mogu tako da kažem, nekako mi je lepa za leto. Izvetila sam da nemam puno rozih nijansi, ili imam one svjetle, krem i tako to, ili one baš tamne. Tako sam odlučila da uzmem ovaj, volim Essie Lacove, tako da... Bila je odlična prilika da ovaj uzmem, imam ga trenutno na noktima, tako da doduša ovaj jedan sloj. Ali ovako, baš mi se sviđa, nekako lep mi, onako ženstven mi, baš je postojan, tako da mi je ovaj lakić super došao. I da pogledam, to je to, to je sve što se tiče ovog haul videa, nadam se da ste uživali, pišite mi u komentarima ako želite recenziju posebno nekog proizvoda i to bi bilo to. Vidimo se u sljedećem videu, ćao!